Gospodine Tomiću, sav trud koji je uložen do sada od nedelje bi trebalo da se isplati. To će u svakom slučaju biti veoma teško, ali Radnički je pokazao da ima vrednosti u svim delovima kluba s obzirom na to da je vašim dolaskom se mnogo toga promenilo. U nedelju je prva utakmica, kakvo je raspoloženje, kakva je atmosfera, da li su svi igrači spremni, evo da čujemo taj raport koji dugo čekamo. Da, pa hvala na komplimentima, naravno da meni je zadovoljstvo na ovim rečima, ali naravno da najveću odgovornost nosim i stručni štab naravno sa mnom na čelu, a onda pre svega igrači, jer igrači su ti koji na kraju trebaju da pokupe to sve što se zove dobra igra i dobri rezultati, i to je tako u fudbalu i to tako treba da bude, jer oni su ti koji treba da nose rezultat u ovoj takmičarskoj polusezoni. Naravno da će biti teško, jer polusezona koja je ispred nas je sezona u kojoj mi jurimo, a nemamo prednost. Uvek je na neki način lakše možda čuvati tu prednost kad imate nego nekog juriti. Mi imamo 6 bodova za ostatka i dobro smo radili, dobro smo se pripremili i na kraju imamo još vremena ispred nas da u ovoj polusezoni radimo dosta toga da ovaj tim svakog dana i svakog trenutka jača na kvalitetu. Ali naravno da očekujem da i na toj prvoj utakmici budemo apsolutno pobednički raspoloženi i da u utakmicu uđemo tako. Naravno da imamo rivala preko puta sebe, mi tu moramo imati respekt. Naravno da respekt mora postojati prema svakom protivniku iz ovog razloga što pričamo, jer želimo da se uključimo u borbu za prvo mesto i na kraju da budemo prvi. Raport što se tiče zdravstvenog stanja je onako korektan, mislim da ovog trenutka nemamo povređenih sem Dače koji nosi povredu skočnog zgloba i to nije povreda koja će ga odvojiti duže vremena. Imamo neki problema koji se zovu žuti kartoni iz prošle sezone, Radosavljević, Ćirić i Momić koji je došao iz Smedereva i Sartida, nemaju pravo igranja, oni moraju da pauziraju na ovoj utakmici. Deretić je igrač koji može da igra, Miško Đorđević je problem sa registracijom, neće isto takođe imati pravo to prvo kolo, svi ovi ostali su na raspolaganju i u dobrom raspoloženju. Sad, u svakom slučaju je bolja atmosfera kad postoje visoki ciljevi, a sa druge strane to je i ogromna obaveza. Pa naravno, u fudbalu ja nikad nisam voleo da budem u takmičarskoj sezoni ili takmičarskoj ekipi ili u klubu koji nema ambicije. A najgore je kad radite tamo gde nema ambicije i gde nema borbe bilo koje vrste, da li je to borba za opstanak ili je borba za sam vrh ili za prvo mesto, to su najlepše stvari, najlepše moguća ostvarenja i za trenera i za ekipu. Ja, pravo da vam kažem, toliko godina da sam u ovom fudbalu i već kad dođu te pripreme po 2 meseca, čovjek počne da se dosađuje, jedva čekam takmičenje i da se hvatamo u koštac, jer onaj ko ne voli da pobeđuje i da bude pobednik, taj po meni da ne treba ni da bude u sportu kao što je fudbal. Ja to želim sa ekipom da radim i da tu vrstu energije prenosim na ove momke, naravno pozivi našim navijačima, ali mi moramo biti na nivou svega ovoga. Neka je sa srećom. Hvala vama.